Ćao svima, dobrodošli u novi vlog. Nije jutro, ja sam odavno, davno ustala, ali sam još uvijek u pidžami zato što prijatna mi je jako komotna i nisam se još uvijek presvukla, ali sam se sredila, naravno. Umila, oprala lice, očistila lice, oprala zube, doručkovala, pijem kafu. Gledam ovaj lak koji sam namazala pre... Još prošle nedelje, to je bilo u četvrtak, ja mislim da sam ovaj lak namazala, s obzirom da sam u petak snimala video koji sam editovala u subotu, da, od četvrtka. Četvrtak ceo dan, petak, subota, nedelja, ponedeljak, utorak, već 5 dana mi stoji lak, ja gledam kao da ovdje skidam ili ne, nema potrebe, samo su mi porasli nokti. Nigde se nije okrznuo, tako da baš sam htjela ponovo da namažem isti, mnogo mi je lep, 3, 8, 5, ali zašto da mažem kad i dalje sve stoji na svom mestu. Tako da eto, neću, još malo ću da se suzdržim. Nešto sam popisala u rokovnik šta treba da radim ove nedelje. I treba sada da odem da dopakujem dole još jedan paket. Zato što je sinoć kasnije puštena porudžbina, ali smo se ipak dogovorili sa ženom da ćemo je poslati, jer što pre dobije porudžbinu, pre će biti kod nje i ona će moći to da koristi. Ja moram da uzmem nešto za usne, ja na svakom koraku imam nešto za usne. I treba da samo Miroslavi dodam neke ruževe koje nisam, ali... Sve u svemu sam spakovala za nju, da joj samo ubacim kese i testerčiće one male koje ubacujem i vama u pakete. Izbacila sam vlog danas za nagradnu igru koji je gotov. Mislim da sam već izvukla nekoga ili onaj sistem kako god. Random Picker for YouTube, tako se zove aplikacija preko koje to radim. I to vam je to, otprilike... Po kući ovdje nemam ništa posebno da radim, mislila sam da danas uključim veš, međutim neću, zato što će biti još nešto danas za pranje. Ja sam u subotu kupila neke stvari za sebe, eto to treba da popišem. Hol također upisujem na neku od stranica ovdje, znači samo da vidim da li moj rokovnik novi ima to što je imao prethodni. Razne stranice gdje može da se upisuje, pa ima jedno. Da, ima jednu stranicu i ovdje ću upisati šta sam to novo pribavila od garderobe, obuće, neka torba koju ima, za sada nema, ali inače tu tako upisujem jer nema šanse da pamtim. Hoću sve to lepo da rasporedim u garderober i onda ne želim da mi tako stoji na sve strane. A kažem, nešto sam kupila u
subotu. Inače sam se sama sa sobom dogovorila da ovog meseca više neću da, neću, malo ću da pauziram sa kupovinom. Ali znate kad naletite na nešto što ste želeli unazad mesec, dva, tri, pet, koliko god, i onda morala sam zaista da uzmem. Ajde, u moju odbranu dve stvari su bile na popustu i jedna stvar mi nije mi trebala ovog trenutka, ali sam sad naišla na nju i to sam iskoristila, a dve stvari su mi trebale, to jest želela sam da kupim još u Nemačkoj, ali nisam. Tako da sam naišla sada u Zari, sam to uzela i kupila sam. Eto, to je to. I onda hoću da ispopisujem, imam i neke stvari od pre, da vidim šta kako, pa u nekom trenutku će se snimati već neki fashion haul. To bi bilo to. Ja ne znam gdje je moj telefon, evo ga ovdje, da vidim koliko je sati, mada imam i na laptopu. Da. 12.15 je, Miroslava je u salonu oko 2. Hoću da ona bude tamo kad je to budem odnala, zato što danas baš dosta robe i nosim, svašta novo je poručila i dopune i nosim i onaj stand za novu kolekciju, za negu i neke lakove i tako, svašta nešto, hoću i da snimim čak šta sam joj sve donela, da eto neko ko je iz Indije ili bar okoline može da vidi tačno šta je stiglo, šta mi je palo. Znači, pre neki dan sam jedva iskopala jednu trepavicu iz oka. Tako me je nasmarala. I eto, to vam je to za danas. Toliko, inače, toliko lepo vrijeme. Kad gledam ovako, imam utisak da je napolju letnji dan i da se tek onako zagreva za onu visoku temperaturu. Pao je sneg preko noći, međutim otopio se i moći ću normalno da se odvezem, što mi je jako drago. I treba da idem u nabavku, s obzirom da dva dana nisam uopšte ništa nabavljala. Imali smo ručak dole, kupu smo jeli neki sa mesom, to je baš onako preukusno. I to smo jeli, a danas ručka bez, s toga moram da odem u nabavku i da se malo tu dopuni zaliha koje više nema, ali tako. Tako da eto, ja samo da vam se javim, da poželim prijatnu nedelju i družimo se onda u nastavku. Inače, ona stevija, samo da probam još jednom. Da. Ogrešila sam samo steviju, ali sam se opet tada ogradila. U stvari, rekla sam da moram da probam bez onog napitka, do napitka je. Definitivno, onaj napitak koji sam uzimala, bademov bez šećera, je krajnje užasan za kafu. Za kašu je super, zato što se pomešaju svi ukusi, kakao i tako dalje. Stoga za kafu ne, ali za ove druge stvari da. Šta više, neću više ni da kupujem onaj pirinčani napitak, jer ja pirinač sad generalno ne smijem ni da jedem, pa onda neću ni taj napitak više da kupujem, ali imam ovo kao opciju i to je to. Napravila sam kafu samo sa onom stevijom. Neko mi je napisao da ne postoji stevija sa kojom je kafa lepa. Ja sam se totalno odvikla od zaslađivanja šećerom, ne zaslađujem šećerom napitke od 2000. godine, možda 2001. druge otprilike. Uopšte ne uzimam kašičicu šećera i da stavljam u kafu, čaj, šta god. Koristila sam zaslađivače veštačke, onda sam, kad sam bila prvi put na Hrono ishrani, sve vrijeme koristila steviju, dakle, totalno sam izbacila i te zaslađivače, a onda sam počela da mešam. Stavim, na primjer, jedan zaslađivač i dve stevije, jer stevija nije toliko baš slatka, mora dosta da se stavi da bi bilo slatko, onako kako ja volim. Nisam ljubitelj gorke kafe, čajeve mogu da pijem bez zaslađivanja, šta više, neki su mi baš dobri bez zaslađivanja. Na primjer, ovaj Dr. Giffing, nema potrebe za bilo kakvim dodacima, on je sam po sebi jako lep. I meni je ona stevija koju kupujem, videli ste x y puta u
potrošenim proizvodima zeleno pakovanje, odlična. Dakle, ona mi je najljepša i za limunadu i za kafu. A ova, onako, nije baš to, ali očigledno da nije do stevije. Ipak je bilo do napitka, totalno menja ukus kafe i više ga neću kupovati za kafu. Dakle, uzem jedan tetrapak pa pravim kašu sa njim i to je to. Odoh sada. Ovdje sam Brankine neke stvari ove koje mi je poklonila stavila da fotkam. To mi je bio onako thumbnail za prethodni vlog, ovo treba da skupim. Nagradna igra mi je u Cegiru, ni to nisam sklonila odavde, samo sam pokupila sve na jedno mesto. I eto, to je to. Gledala sam neke video na YouTube-u, malo sad imam vremena. Tek sad, na primjer, gledam vlogove iz decembra, youtuberke koju volim da gledam na YouTube-u. Tako da možete misliti koliko sam eto bila i zauzeta i ništa nisam ni gledala kad sam bila u Nemačkoj i to bi bilo to. Juče sam se i sa Jelenom mojom čula, ona imala neku porodičnu situaciju pa sam se baš oko toga mnogo nasekirala i ceo dan sam mislila na to od kako smo se čule. Onako, nervozila sam se do te mere da sam on jedva čekala da legam da spavam, da malo mi se odmori mozak i onda mi je posle toga rekla da je to nešto stabilno, ali inače nije baš najna situacija i onda mene uvek potresu stvari koje su u vezi sa ljudima do kojih mi je stalo. Do koga mi nije stalo može da radi, da priča, šta god želi, ali ne dodiruje me ni 1%, ne znam. Ne znam da li to može neko da razume, ali eto tako kad je u pitanju porodica, prijatelji, oni pravi, kogod, eto, čak i neko ko me prati, ako znam da je u nekoj situaciji, uvek mi onako bude neprijatno, dakle neprijatno mi bude. Pogotovo ovakve neke stvari, tako da eto, držim palčeve da tu bude sve kako treba. Neću pričam o tome zato što nije moja stvar, ali drž se. To bi bilo to. Odoh sada završavam jednu knjigu koju sam, Boga mi, počela da čitam još letos. Knjiga se toliko razvukla, toliko me izluđuje što se toliko razvukla. Nema potrebe da. Kad nešto nema potrebe, onda stvarno nema potrebe. Tako da ću vrlo verovatno početi da čitam, na primjer, Matthewovu knjigu ili tako nešto uporedo. Ona mi je tamo, stoji pored kreveta i uvijek je čitam pre spavanja. Ali, znate, kad je samo čitam da bih je završila, mrzim da mi ostaje nedovršena knjiga. A ovaj, opet sa druge strane, ne želim sad ni da se mučim, ne znam koliko, i onda ako trudim se što pre da je pročitam. Pa ću vidjeti, imam i ovdje gore neke knjige koje nisam pročitala i još nekih 6 koliko vidim odavde i sve ostalo jesam, i ove dve koje su mi ovdje. I eto, to vam je to. Pozdravčić, definitivno sad idem. Da li sam bila u fokusu, ne znam, mnogo sam daleko, naočare nisam uzela, trebalo bi da uzmem i nove naočare. Za vid na daljinu, jel? Da mogu lepo da vidim na daljinu, ali mislim da sam bila u fokusu i to vam je to. Pozdrav, držite se, čuvajte se, pazite se, pa se čujemo. Ja ću sada probati olovkom da isključim kameru. Sad ćemo vidjeti da li će uspjeti. Spremamo se na put. Uzeli smo ovu ogromnu torbu iz Jiska, pošto ne može mi stane ni u što drugo. Nosi Miroslavi robu, pre svega tu je stand koji je upakovan, zaista je teško, ovdje ima i lakova i ruževa i ove senke su prilično teške kad se uzme u ruku ovo jedno pakovanje ovih novih mono, ona je uzela sve nijanse. Tako da ima sve nijanse po 5 komada koliko je potrebno za tester, klasi kruževe, maskare, ceo ovaj novi program za stand, day longove, magic, kremaste rumenila, olovke, pudere i dole sve i svašta, više ni ne znam napamet šta ima. I onda treba da ju ubacim i ovo i plus da ju ubacim testere.
za sve stvari koje su nove i plus za Billion Black, zato što je neko ukrao iz salona, sakloni me Bože. I tako da ovo treba sada odneti. Ja ovo mogu da podignem jednom rukom, bukvalno. Tako da će biti povuci potegni. A pritom imam porudžbine sa sajta. Da. Tako da ovaj vidimo se kod Miroslave. Plus na sve ovo ubacujem kese, velike i male. I testerčiće da može da deli. I sada sam se full natovarila. Tako da wish mi luck fakturu da ubacim i krećem. Gotove obaveze i nabavku sam završila. Plazmica uzeta, pogledala sam Branki, pa evo još uvek je ima i uzela je za nekad kad budem mogla da probam. Sad ću da se potovarim i idem kući. Završih ja moje obaveze. Za danas neću da idem do Lidla zato što sam mnogo gladna i pritom sam prekardašila vreme za jelo. Ali zadržala sam se šta da radim, takva je situacija. Nadam se nisam prekardašila za parking vreme, nisam. Malo sam duže danas bila u gradu zato što dosta toga zabaviti i plus u pošti sam imala i da predam neke pakete i da pošaljem neko pismo i da uzem kese koje smo naručili za slanje. Potrošili smo sve velike kese, one sa srcima, za pastu koje sam naručila. Tako da ću morati za sljedeću sezonu malo više, Bože zdravlja. Pa svašta nešto, potrošila sam i neke stikere i one neke nalepnice i trakice samolepljive, baš se dosta toga potrošilo i nalepnice mislim na porukice one koje sam pisala, papiriće. Sad idem kući, gladna sam i jako, hoću da spremim testeninu od sočiva, da mislim da nju imam, nemam leblebiju svakako i bolognese sos, to mogu, uzela sam svežu junetinu, uzela sam paradajz, sok imam, čini mi se, da imam, uzeli smo u Lidlu, luk imam i to je to, o Bože, znači, svim jaknama, s ovim duksericama, znači kao da sam u bunkeru se osjećam. Da li sam ja vama pokazala sliku na zidu koju smo odradili, tj. Koju smo okačili. Prvo smo je okačili bez tiplovanja i naravno da je to kljoknulo. A onda smo lepo ubušili u zid i to je sada sjajno. Baš je onako lepo legla. Možda sam je snimila, ne mogu da se setim sve o svemu. Sada je na svom mestu, a evo gdje sam prebacila Draganinu, koju mi je poklonila, ovo sa suncokretima, na ove gore polici, za sada tu, pa ću vidjeti, ako mi se možda negdje drugde više bude svidjelo, onda će prebaciti, ali za sada to je to. Nabavka obavljena,
stavila sam Mel & Mlek kapi i neki sprej, hoću da vidim kako deluje pre pranja. Tako da sam to sada utrljala u kosu i sada hoću da izvučem šta sam kupila. Jedna puterica, kesa spanača, super mi je ovo manje pakovanje od 300 grama, ono od pola kilograma mi nekako bude veliko, tu je račun, jedna lepinja za Igora, iceberg, sutra ćemo postiti krstovdanje, a on ide nešto sa poslom na Vrdnik, u Vrdnik kako god želite i ne znam šta da mu spakujem, tako da sam uzela jednu bananu, znam da neće hteti više, uzela sam samo jednu, ja ne jedem sada voće, ali vidjet će kako će da se organizuje. Jedan krastavac, plavi patlidžan, musaka mi se opet jede ova sa plavim patlidžanom, toliko volim da je jedem da morala sam ponovo da kupim, piletina, tegla krastavčića, brokoli, dva avokada, uvijek kupim po 2-3 ukoliko su tvrđi i onda oni sazrijevaju tako u frižideru i budu spremni za jelo, testenina, sočivo, leblebija, testenina i mandarine za Igor, ovo može da stoji, neće se tako brzo pokvariti čak i ako ne bude pojao odmah, a banana baš ne može da stoji 100 godina. I spisak iz pošte sa predatim paketima za danas. Išla sam i do Miroslave da joj odnesem cegire za poklon koje će da deli već, ona će se rasporediti kako. I neki tester, pogrešila sam umjesto pudera 415 high average, odnela sam broj 400 koji ni nemamo uopšte, niti smo ih kada imali, ali nam oni uporno šalju to kao tester, ali zato za Silky Dream 351 nemamo već prethodna 2 ili 3 uvozna testere. Sjajno. Tako da eto, to je to, ništa posebno. Kupila sam jednu stvar koja ide u fashion haul i vidjet ćete to, želela sam i to dugo, a opet nisam našla ništa posebno što mi se sviđa, ovo nije bilo skupo, uzela sam, nosit ću ga, prijatno je i ako budem naravno naišla na nešto bolje, kvalitetnije, nekada uzet ću. Toliko sam žedna. Kad smo već kod toga, ovih dana rabim ovu flašu, tu mi je dalje naravno moja žuta, ništa bez nje, ali nju sam onako oprala i malo stavila sa strane, trenutno cevčim vodu iz ovoga. Dolazim Igor sa posla, idem da rasporedim sve ovo i da polako pravim da se jede. Da li sam pokazala ova dva vina? Da li sam pokazala? Ako nisam, bila je neka akcija u Lidlu, čini mi se preko aplikacije. Ukoliko imate aplikaciju, onda ste možda i vidjeli. Ovo je lepo, kao što vidite, otvoreno, evo još uvijek nisam probala. Crno vino mogu da pijem, naravno ne mogu sad celu flašu, niti bih mogla, niti želim, niti mi je kao dozvoljeno u hronoj ishrani, ali ovo mi se sviđa i sviđa mi se kad je ovako na sobnoj temperaturi. Juče sam baš popila malo sa bolognese pastom koju sam pravila i baš je lepo čučnulo. Tako da, eto, to bi bilo to, odah. Ništa, kažem, posebno od nabavke, u smislu nemam ništa sad za ne znam kakvu preporuku, ali sve potrepštine koje su nam neophodne za prehranu. Eto, to bi bilo to, pa se vidimo u nastavku. Mislim da bi to baš bilo zanimljivo, pa da ti budeš izlagač. A? Ja. Da, hoćeš? Mislim da to nije dobro delo, ti samo zabereš nema. Ne, dođite. Dođite, ajde, Mikice, moj slatki. Dođi da... Ovo je tvoj kum. I moj, ali... Pre svega je tvoj. Ne mogu, sad sam opet posljedno na što mi reči. Kako, što si ti? Dođi, vidi, znaš šta. Misliš, to nešto kao vidi. Prosto ne vidi ti se po glave. Eto. Ćao, Igore. Hoćeš preuzeti vlog. Ovo snima? Da.
Igor taking over the vlog. Prvo pokaži ovako, znači šta, šta radimo, Igore? Šta je, meni je bitno da ja imam appearance kako treba, ovo ostalo mi je nekako. Dobili smo poklon od kumova za novu godinu, ali tako? Pošto se nismo vidjeli sa njima, Igor je to danas preuzeo. Da. Mi smo ovo već otvorili, zato što smo morali da snimimo vloguru jedno, za njih. A da. Sada, ovaj, evo zašto da ne, baš su nam lepe stvarčice kupili. Ko ćeš ja da vadim, a ti ćeš da pričaš? Možeš početi, pa možeš i ti da pričaš. Pazi, znaš da su ti šuplje ruke nekako. Da, ovo, inače, znam da kuma voli Sensei, kao radnju, a volim i ja, baš sam danas bila tamo. I, dobro, još jedno imamo isto tako. Ajde, pij kafu, Nina. Dobro, Igor, u redu, e. Znači, dobili smo dve lepe dve. Šolje, da. Jer smo mi par i tim. Tako je, par i tim. Paritim. Dobro. Paritim, dalje. Lako. Dobila sam presladak. Lanac za mene. Dobila sam presladak rančić. Čuti bre. Vidite kad bi stavio, to bi tako bilo smašno. Znaš ima da imamo kako meni ostavi. Joo. Igore, nemoj. Pocepat ćeš mi ga. Šta ćemo pocepati? Eto. Evo tamo ti za Frušku Goru hoćeš. Totalno korektno. A kad te bude video međed neki, pošto je to tako tedi materijal. Šta je Igore, ne, nešto ti je malo, a? Beš, ale dobila sam mnogo sladak rančić, vidite od kog je materijala ćebastog. Baš je sladak, nosit ću ga. Univerzalno nam je, nema nikakve po njemu džidžabidže, tako da mi je to super. Dobila sam dve maske za lice i pročitaj od čega su, mislim, šta bi trebalo da mirišu. Coco and Vanilla Extracts. Oba volim. Dve maskice. Jer smo mi šta? Tim. Tim. Gaće, bokserice, hipster za Antonin. Ovde nema da piše da bokserice si dobio baš sa slatke. Sad ćemo da vidimo gdje je ranac pravljen. To je to. Tako da eto, hvala našim kumovima. Wonderful time with... Koji kada budu gledali vlog? A ja hoću... Pa ne gledaj te više, rekli ću da nisi zanimljiva. Sve, da. Ne on snima. Pa ne znam gdje bi ovdje moglo da piše gdje je pravljeno. Jeste. Fabrikate in Cina. Pij Antonina vode. Ja brinem da ti budeš hidrirana. Hvala ti. Da, made in China. Tako da, eto, lepi su pogledali. A mi sada odosmo na tavan. Bye bye. E, idemo na tavan. Idemo sve u podrum. Pući mi kolan. Ćao. Osušile su mi se usne. Svuda imam po neko, neki balzam. Ovo labelo je toliko već staro, nije se pokvarilo. I dalje miriše lepo, ali skoro sam ga potrošila, to mi stoji ovdje dole. Tako da, šta ja radim? Pre svega, kafa iz nove šolje, baš je lepa, široka. Onako taman kako treba. Ja sam spakovala sinoć pakete za preko sajta, ove porudžbine koje smo imali i odvojila sam za Sombor. Sad treba još jednom da proverim samo da li sve tu. Inače, uglavnom sam im odvojila robu i treba da ubacim neke testere. Što se tiče Sombora, ovog puta ne dolaze noviteti od Zanegu, ajde da kažem, onaj ljubičasti stand, ne dolazi ništa od toga. Ali ćete moći da kupite Tint 02, 4 monohrom senke u različitim nijansama. Šta još imamo novo? Plump Up sjajevi 201 i 202. I imamo neke nove lakove. Da, ostalo je dopuna. Sve ono što se rasprodalo ili što im je ostalo u nekom manjem broju. Tako da, eto, za sve vas iz Sombora, da znate, stiže dopuna i stiže olovka 205. Da, to sam zaboravila da vam kažem, stiže olovka 205. Znam da ste se raspitivali i tamo za nju, iako je nikada nije ni bilo u Somboru, ali eto.
To mi je plan za danas, Igor je na poslu, to je sad već mislim da je krenuo na Frušku Goru u Vrdnik i ja idem da predam te pakete do pošte. Danas postimo, pošto je takav praznik verski i spremat ću verovatno ono što sam jela juče sa leblebijom i čeri paradajzom i testeninom od leblebije, na primjer. Profitorića su leblebije od prilike. Možda napravim i humus, u stvari sigurno ću napraviti humus danas pa da imam da mažem na onih proteinski hleb. I eto, to vam je to. Za danas toliko, treba da snim neki video za vikend, imam jednu ideju, a u stvari imam dve ideje, ali samo da vidim da li ću jednu moći da sprovedem. Kako sam zamislila, ako ne, ostaće naravno za nešto drugo, nešto me svrbi ovde. Tako da ništa, ajde da se bacim na posao, a vama želim lep dan, lep i uspešan dan. Paket spreman. I sada do pošte. Treba da odnesem ovu kutiju veliku i pakete sa sajta. Bitno da sam sve završila i sada klaj. Dal je u fokusu. Kakao iz Nemačke koji sam ove godine zaboravila da kupim i donesem je skoro pred kraj. To je kakao koji baš volim i po preporuci sam uzela ovaj u DM-u, nisam ga još otvorila. I sada hoću da vidim da li je isti baš što se tiče boje i mirisa. Ovo miriše kao prava čokolada. Od čega se znači, jel ti pravi čokolada ako ne od kakao? I ajde da vidimo kakav je ovaj pre svega. Nadam se da će biti ile dobar. Organski kakao je u pitanju. E sad će mi trebati makaze, čekajte. Ja sam vidim na pola. Ali to nema nikakve veze, isključila sam onaj prečišćivač vazduha. Ajde da otvorimo da vidimo o čemu se ovde radi. Ajde da vam istresem da vidite razliku u boji odmah. Tanjirić najbolje, jel tako? Evo tanjir. Sipam prvo malo ovog. S ove strane sipam malo ovog. I čekajte. Ga da se vidi razlika u boji.
Vidite koliko je ovaj svetliji. Ali dobro, nema veze. Nadam se da će biti lep. Ni ne miriše isto. Jao, nekako mi kiselkasto miriše. Nema veze. Neću ga jesti ovako. Da, uopšte nema nikakve sličnosti miris, ali nema veze. Hoću da vratim u ovaj... ovu posudicu, a ovo vraćam u kesicu, pa ću, neću da mešam sa ovim, pa ću direktno sa ovim da napravim kašu, telefon. Evo da vidite i na prirodnom svetlu razliku u boji. Ovo je iz Nemačke, a ovo je iz DM-a. Dakle, razlika očigledna. Ovo je svetlo brown u odnosu na ovo uživo, još svetlije izgleda ovo, definitivno. Tako da ništa, ostaje da probamo da vidimo da li je ukus ok. Inače vidim da ponovo počinje da pada sneg. Prelepo. Jedva čekam sunce, proleće, sunčanje ovde. Jedva čekam. Da. Da-da-da-dam. Ja sam prezadovoljna. Igor neće baš da se složi sa mnom što snimam frižider, uopšte nije poenta da snimim hranu ili bilo šta, već da vam samo pokažem kako sam organizovala ovaj deo. Dakle, oduševljeni smo toliko da sam ja išla, videli ste malo pre, da kupim još jedan. Tako da, uzet je. Baš mi drago da sam našla. Čak su i mesto promenili, pa sam morala malo da tražim. Ovde mi se nešto pokočilo zbog ove činije iza. Ok, počelo i da svira. Super. Dakle, organizatori su fenomenalni, mnogo, mnogo mi se sviđaju. Možda bih voljela da je za nijansu veći obim rečnik, ali nema veze. I ovo je sasvim ok. Tako da, eto, to je to. Ove organizatore prethodne, naravno da nisam bacila, niti bacam takve stvari, to se uvek može iskoristiti za nešto. Tako da sam prebacila na ovu policu i na ovu poslednju. Ovde sam stavila neke džemove, mast koja mi treba za spremanje. U ovim se nalaze sirevi, kobasice, tako pakovane, puter i evo, neke tortilje koje su otvorene. I dole je naravno povrće, kao i uvek, tu ništa nisam menjala. Sve lepo, uredno, složeno i baš sam srećna. Ovde su mi rotkvice u činici i eto, to bi bilo to. Naravno, ovo će da se menja kako se bude menjao i sastav, ali uglavnom manje više to je to što imamo u frižideru što se tiče povrća. Nešto tako suhomesnato, ovo je neka pečenica, goveđa, ovo je neka pileća prsa koja sam uzela danas, rukola iza, mislim, nije bitno, uopšte nije, kažem, nije food hall. Što se tiče vrata, i tu sam jako, jako lepo organizovala. Ovo ovde je prazno zato što nemamo jaja, danas sam sve potrošila, samo malo belog luka. I to je to. Ovde, kao i uvek, nešto od kozmetike stoji, neka čokolada koju koristim Igoru za kašu. Ovaj sos mi se nigde nije uklopio, baš je velika flaša, pa eto, kad se bude potrošilo, leti to odatle. Mleko, vode, neki alkohol, limenke, Igorov ne kisela voda, nego Coca-Cola. Ovo nam je sveta voda, nova sada od Bogojavljenja, i ovo je sveta voda iz manastira Tumane, tako da eto, to je to. Limunov sok i baš sam, kažem, prezadovoljna. Ali ovo ne propustite. Sjajna stvar. I malo se prebacujemo na pakovanje, na moj posao. Pakujem robu za Kruševac, treća dopuna njihova od kako je stigao novi uvoz. Tako da, mašala Kruševac. Svašta ponovo ide. CC mleka, monohrom senke, Shoyu Purity, puder u kamenu, Glassy Glow u velikim količinama, ovako, i dole ispod jedna puna kutija. Tako da to ide za njih. Profession maskara za volumen i uvijanje, Silky Dream puder i Plump Up, sjajevi, olovke za usne, za oči, novi korektori,
Son Love palete. Ovo su puderi 2 u 1. High coverage puderi. Nove baze. Tintovi. Nega za nokte. Olovke za obrve. Korektori u kremastom obliku. I imamo ovde neke lakove. Tako da, eto, to vam ide u Kruševac. Sad ovo treba lepo da rasporedim. Da ubacim neke testere i I'm good to go. I onda nastavak. Upravo sam spakovala i 6 paketića za Ekine polaznice. Ima obuku sa njima. Svako sam spakovala po nekoliko stvarčica. Ne može ni da se vidi. Loše mi je svetlo. Ali i ovo sada treba da spakujem. I pakujem i njoj neke novitete da probam. Tako da, zadatak broj ne znam koji. Prvo sam pakovala porudžbine sa sajta. U stvari prvo za Kruševac pa sa sajta. Sada za nju i poslaću jedan PR paket Nataši, takođe koja je naša PR devojka.